Akademije, Dušan Milovanović i đaci Predrag Bojković i Miloš Micić. Dobro vam jutro, dobrodošli u Budilnik. Dobro, da kažem, bivši đaci, je li tako? Da, maturanti, je li tako, da. Dobro, i u skladu sa ovim što imamo ispred nas, mogli bismo da najavimo prilog. Evo, nas, na ovaj novi prilog, naravno, tu je neko viđenje. Da, mi smo najavili još dva naša gosta. Da, da, da. Koje možete da vidite ovde ispred. Ili što bi Stanley Kubrick rekao, ja sam Hal, dobro jutro. Evo, sad, prvo pitanje, možda za profesora, predstavite nam učenike. Koji smer, koje škole? Tu naši maturanti obrazovnog profila tehničar za robotiku i fleksibilne proizvodne sisteme. A ovo što vidite ovde, to je, da kažem, to su prva dva učenika koje su maturirali na ovom programu LEGO robotike, koji smo mi uveli kao dopunu postojećem obrazovnom profilu. Taj profil je zamišljen u školi i to je osnovna koncepcija, robot kao poslužilac u okviru neke fleksibilne linije, mašinske i tako dalje. Međutim, za ovu mladu generaciju to nije dovoljno da bi ispoljili svoju kreativnost i škola uvek mora da uvodi nešto novo da bi išlo napred u suštini. I to je naš korak bio, znači, uvođenje LEGO robotike. Prošle godine smo uveli kao vrstu neke sekcije, fakultativne nastave. Evo, hvala Bogu, evo, sada ova prva generacija maturanata je i maturirala. Kad kažemo LEGO, onda pomislimo na neko igranje i to. Je li ovo neko igranje ili ovo ozbiljan rad? Ovo je ozbiljan rad. Ovo je filozofija LEGO kompanije i LEGO kockica. Međutim, uz te kockice idu i elektromotori, senzori, mehanički prenosnici i svi oni delovi koji se nalaze u velikim mašinama. Tako da, a izazov osnovni je u programiranju. Znači, to je suština da se robotu da određeni zadatak, da se on isprogramira i da izvrši ono što mu je zadato. Znači, po izgledu ne bi trebalo suditi o nivou ovog koncepta. Sve je malo neozbiljno, tako? Jeste. Ovo se radi na svim ozbiljnim američkim, evropskim koleđima, univerzitetima gde postoji segment robotike. A da li Politehnička akademija je jedina školska ustanova kod nas na kojoj se radi ovako nešto? Pa, mi smo jedina školska ustanova gde, da ne bude pretenciozno, u ovom delu Evrope koja je ovo uvelo u obrazovanje. I time samo nastavljamo tradiciju uvođenja novih programa, jer iz naše škole su potekli i taj postojeći tehničar za robotiku i tehničar za kompjutersko konstruisanje, sada možda najpopularniji obrazovni profil u mašinstvu, i tehničar za kompjutersko upravljanje. I poslednje pitanje za vas, pa ćemo preći na konkretizaciju ove teme sa ovim robotima. Čime se mogu baviti učenici koji završe ovu školu? Odnosno ovaj smer konkretno. Jasno. Smer je, kad je koncipiran pre 14-15 godina, bio namenjen za dalje školovanje. Znači, naši maturanti upisuju mašinstvo, elektrotehniku, prirodno-matematički fakultet, FON i tako dalje. I važno je reći da, znači, taj obrazovni profil i škola im pruža solidno znanje iz matematike, iz drugih tehničkih disciplina, da bez problema, znači, upisuju te tehničke fakultete. A kakve će rezultate tamo postići, zavisi naravno od njih samih. Dobro, da mi rešimo sada dilemu, ono što naši gledalci nestrpljivo iščekuju, jeste da nam vi kažete šta se ovi roboti mogu da rade. Pa evo, znači, onaj robot Elane kog možete vidjeti, on je konstruisan tako da će se penje na neki stepenik. Ja sam sad donao jednu knjigu koja treba da improvizuje, znači neku prepreku na kojoj on treba se popne, ako zanim mogu da vam demonstriram. Kako da ne? Pa kako da ne, to je najinteresantniji detalj. Znači, ovaj robot ima ime, ili tako? Ajde, mi ti kusim sam uključen. Šta, treba nešto da se uključi? Pa uključen je u štini. Sada kako roboti da teško mogu da funkcionišu bez... Da, moći da stane. Dobro, sad. Ja sam... On, off, tako? Evo ga. Opa. Da, zaboraš se, da će tikne. Ja, da. Dobro, sad, knjiga je suviše niska, on je pravljen, znači, za veći... On znači može da se popne na još veći stepenik. Da, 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 on je u stvari predviđen, znači, za pravi stepenik, ali zato što nismo imali model ova knjiga, znači, treba da samo simulira, znači, tu vrstu mehanizma koja se koristi da bi se ono možete popeo. Znači, nije baš to samo da je to izazov u programiranju, to je, znači, izazov i sama konstrukcija, jer kad se prave velike roboti, tu su, znači, jaki motori, veliki izvori napajanja i sve, a kod ovog LEGO
Znači, tu je problem što su slabi motori, što je dosta teška konstrukcija, zato što to koristi baterije i sve to, znači mora da se baš razmisli oko osmišljavanja i težišta i svega, znači nije baš to toliko najedno koliko možda ljudi mi izgleda na prvi pogled, dosta je, znači potrebno promisliti prema što skonstruiš tako jedan robot. Pa jasno, kada kažemo da ste vi jedini u ovom delu Evrope koji to rade, razume se da nije reč o nekoj naivnoj raboti. Ovi drugi robot? Da, ovi drugi robot izgleda kao jedna obična toranje, recimo od Lego kockica, tako? Da. A on je u stvari šta? Vertikalna zglobna ruka. Ruka? Da. Što je ruka koja se, jeli, recimo sad pomera? Oh, evo. Aha. Ima se tako pomera. I on ima hvata. I može da hvata, da? Može da hvata, da. Znači, nemojte se naći na putu. Joj. Dobro, skupuze je malo, kako zove im... Obojice malo si... Televizija, to. Pa dobro, imaju tremu, on dobro ne bove. Roboti imaju tremu, zato što su prvi put pred kamerama, ali dobro. I to u svakom slučaju ima svoju primjenu, kada si pomenuo da je mali motori, a veliki roboti imaju velike motore, možda to neka suštinska razlika. To znači da vi sad s ovim znanjem možete već da počnete da radite kao pripravnici u nekom... Pa u principu ovim roboti su dobri zato što moguće makete uraditi, znači minijaturne koje su kasnije, znači moguće da se, kažem, preslikaju na prave velike postrojenja, znači na velike robote. Dobro, profesor je rekao koje su vaše mogućnosti sa njegove tačke gledišta, šta vi planirate da radite? Pa evo, ja znači planiram, eto, računarske fakultete da upišem u Beogradu, zašto, eto, ko što je direktor rekao, znači zbog tog softverskog programiranja i svega toga, jer je baš potrebno veliko znanje iz te oblasti. Ali ostaćeš veran robotici. Da. Svakako. Miloš, ti također? Ti? Ne, ja planiram da upišem elektrotehnički fakultet. Elektrotehniku i po. Da. Ja bih samo možda dodao ovdje, vidite da se koristi laptop i da sve ovo što prati Lego robotiku, potrebna je i računarska oprema. Istakao bih da je naša škola jedina na ovim prostorima dobila donaciju od Hewlett Packarda, najveće svjetske računarske firme, i to je interesantno da smo se direktno, znači, obratili kompaniji Hewlett Packard, opisali našu školu, šta smo radili, šta su nam problemi i interesantno, naišli smo na razumevanje i dobili smo $50,000 u računarskoj opremi od kompanije Hewlett Packard bez pomoći neke organizacije tipa ministarstva, grada, opštine. Samo na vašu inicijativu. Jest. To je zaista impresivno i nadam se da ćemo imati prilike i naredne godine da vidimo maturante koji će praviti robote također. Da, i interesantno, apropo priče o garaži, dakle kako inicijativa može da donese konkretni rezultat. To je interesantan primjer, upravo postrek za neke druge, da se sami jave, da se potrudi, da nađe sredstvo. Bez neke podrške od nekih organizacija kao što su građani. Dobro, vjerojatno će ista firma i zaposliti neke od kadrova koji napuštaju vašu školu. Ja se nadam, ako budu dovoljno kvalitetni za HP. Dobro, hvala vam puno na gostovanju i zahvaljujemo se i našem. Ovo su prvi roboti gosti u Budilniku. U prvim programu, da. Ovo ćemo malo izgraditi, zakazao je. Dobro, ali obećali ste nam sljedeći put kad dođete da će ovi roboti da uzimaju ovdje voće i škinije i ko zna šta sve da radi. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti. Hvala vam, hvala vam puno. Svakako mi smo napravili jedan mali robot koji, mislim, za tebe dosta programiranja. Znači, radi se o robotu koji se vrti, vidite, znači uz samo malo korišćenje snage, on je tako reći perpetuum mobile, sam se okreće, kreta i naravno simulira kretanje neutrona, odnosno ovog cvjetića u odnosu na pomoranču koja curi. Dobre. A mi idemo odmah na naš sljedeći prilog. Ja bih mogla da se kladim da ti ne znaš kome od slavnih ličnosti je danas rođendan. Svakako da bih mogao jer sam...